pitanje cenzure, pitanje da li postoji sistemska, da li sistemski postoji cenzura, da li je država i državni organi, da li su oni rešeni i namereni da sprovode cenzuru u medijima. Znači, da li oni to rade? Sve ostalo je nefunkcionisanje države u onom osnovnom smislu, znači, onom koje država ne funkcioniše u svakom svom segmentu. Znači, ako imate zastrašivanje od strane nekog čoveka, sad, opet, znači, to su sve dvostruke, imate dva problema. Znači, ako pozovete čoveka na razgovor zbog toga što je nešto napisao na internetu, onda je, zašto zovete čoveka na razgovor? Zato što je nešto napisao na internetu. A ako ga ne zovete na razgovor, onda, aha, to je, znači, cenzura. Ove, kako se zove, treba mnogo ozbiljnije da razgovaramo o cenzuri. Ja kad kažem da ne postoji u Srbiji, u ovom trenutku ne postoji cenzura, stojim apsolutno iza toga. Cenzura se sprovodi, u principu ima dva glavna načina, jedan je ekonomski i to smo sve vreme mogli da gledamo za vreme prethodne vlasti kada su Dragan Đilas i Srđan Šaper držali apsolutni monopol u medijskom oglašavanju i time držali sve medije pod svojom šapom i tada nismo mogli da razgovaramo o cenzuri,